Hoćeš ti da se popenješ na drvo, a pobjeglo ti na drvo, jeli? A? Dođi. Pobjeglo ti na drvo, jeli? Gledaš gore, a na drvo je ti išla, jeli? A? Ne možeš se ti penjati na drvo, Fleko, i tebi na drvo, jeli patuljak? A? I tebi se penješ na drvo, a? Šta je to bilo, jeli? Ti si vidio, ja sam iz daljine vidio. Šta je bilo, jeli patuljak? I tebi na drvo da se popenješ, a? Šta tako će ko kengur, ovo je čudo jedno. Pa ne možeš se ti popet na drvo, Fleko! Pobjelo na drvo te što, zeznulo te, jeli? A? Ajmo. Nema se dalje, ne vidio, ali nisam vidio što, vidio samo čupavi rep, nešto mu izlećelo, tu gonio je i pošlo na drvo. Nema se, hoće skače drveta, drveta, ne bi se popio, je. Ovo je čudo. Ne znam što je mora, ali je puk, nema, ne čuje se ništa. Popjelo sam, pobjelo mu na drvo i nema, ne čuje, pošto tu i gori ne čuje se. Ili puk ili lisica, ne znam. Ne znam što je, nešto je.